Prostran ciklon premešta se preko severnih predela evropskog kontinenta, donoseći oblake gotovo većem delu Evrope. Mi ćemo biti na rubu njegovog uticaja. U danu pred nama biće uslova za kišu u nižim predelima, a sneg će provejavati u brdsko-planinskim iznad 600 metara nadmorske visine. To je prolazno na oblačenje i već od jutarnjih i prepodnevnih sati na severu zemlje prvo očekuje se postepeno razvedravanje. Nema bitnije promene u temperaturnom polju i narednih dana bićemo pod uticajem vazduha masa koje će stizati sa zapada ili severozapada. Temperatura ostaje malo iznad prosečnih vrednosti. U danu pred nama i do 13 stepeni. 25. januarskog dana, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji će biti umereno do potpuno oblačno. Na severu i u Negotinskoj krajini uglavnom suvo sa sunčanim intervalima. U ostalim predelima mestimično slabe kratkotrajne padavine. U nižim predelima kiša, a u planinskim sneg. Biće vetrovito. Jutarnja temperatura od -2 stepena do 5 stepeni, najviša dnevna od 8 do 13.